A šta fali tom biciklu? Ovo nije vrti, mi se pulaš. Skoči, skoči, lagano samo. Šta ti vatane? Ne vidiš tu sam ja. Šta blaže? Dole! Gde ste mi še li stigo moj plašić? Koga li ima? Ima! Danas, matematika! Svi ćete kećer dobi danas. Razreda sam išao ovde i imao sam tu sreću da sam imao učitelja, jer stvarno učitelj me jako dosta dobro nauči i vidite po meni po ponašanju da sam normalan. Znači oprao sam ruke, ne brinite, sa alkoholom. Kvalitet hleba ovako po struci, znači po kilometraži, jako je nekako, kao da ga je pravila neka baba od 3 gojene. Znači imamo šunku najjeftiniju. Kao da ljudi moji, ništa, idemo da napravimo sad taj ziderski sendvič od No Lifera, Burazera. Vode nešto najjače, brate. Voda ljudi nešto najjače, stop us. Ej, alo, bidi bau! Mickey Mania, play the flow! Ej, jebe malo! Ej, jebe mamu ja malo, a? Jebe mamu ja, a?